Nisam mislila da ću biti ovoliko uzbuđena pred ovaj polazak, ali ovako kad nas vidim sve ovako na okupu, lepo u istim ovim trenerkama, baš onako sam veoma srećna. Ali koliko sam uzbuđena zbog sebe, toliko sam uzbuđena i zbog svih, zato što imat ćemo 15 nastupa i svaki od tih 15 nastupa može da znači medalju i eto, kao što sam rekla, koliko jedva čekam zbog sebe, ali toliko jedva čekam i zbog svih nas, jel? Mislim da od tih 15 nastupa, ja se stvarno nadam, kao što je Maksa rekao, da ćemo imati sreće. Ja lično ovako mislim da ćemo se vratiti sa dve medalje, a ko će to biti, vidjet ćemo. Eto, ja sigurno želim svima puno sreće. Što se tiče moje forme, ja sam trenutno zadovoljan. Radio sam za ovo naporno, kao i svi mi, svih 8 strelaca. Bukvalno sam se od septembra počeo spremati i svima je podređeno, pošto su olimpijske igre nama vrhunac karijere. Svi smo naporno radili, kao što sam već spomenuo, godinu dana se radi o tome, mada i nama olimpijski ciklus koji se ubraja u 4 godine, sve podređeno tih sati 45 minuta ili sati 15 na tim olimpijskim igrama. Ja bih samo rekao da, što inače i poznato, uvek nas strelce ocenjuju kao vi uvek donesete medalje, na vas da računamo. To je, mogu šaljivo da kažem, već narodna umotvorina. Ali ima tu istina, naravno, jer uvek sa evropskog prvenstva i sa svetskog prvenstva i sa olimpijade uvek donosimo medalje. Eto, od 1988. sa Maksom i sa Jasnom, pa sa svake olimpijade smo donosili medalje, eto, jedino u Pekingu smo prekinuli taj niz, ali daleko da je to bio neuspeh. Imali smo čak 4 finala, 3 šesta mesta, 1 sedmo mesto, to su stvarno odlučivale nijanse za medalju i onaj mali deo sreće što uvek treba. Sada u Londonu mogu da kažem da jača ekipa ide samim tim što je veći broj. Jer ovde, što vidite, uniformisani, svi su u plavom. Svi smo mi osvajači evropskih, svetskih i olimpijskih medalja. I što kaže Jasna, eto, dve medalje, da se odužimo za Peking i da se osvetimo, u stvari, za Peking i da osvojimo još jednu za London. Ali samim tim što je nas osmoro na olimpijskim igrama, što je jedna mala Srbija dala 8 strelaca, pored jedne velike Rusije, Kine, koje takođe imaju sličan broj, je već samo po sebi uspeh i mogu da kažem i ravno svetskom čudu. Nije neophodno da ja pričam možda šta očekujem, jer rezultati koje su naši strelci postizali u zadnje 2-3 godine, u stvari maltene u celom ovom olimpijskom ciklusu, pokazuju da imamo stvarno izuzetan kvalitet za olimpijske igre i mislim da nikada jača reprezentacija nije išla na olimpijske igre. Tako da je to dovoljan pokazatelj da možemo mnogo, ali i svi drugi su se spremali. Znate da naš sistem odlaska na olimpijske igre je dosta težak, osvajanje kvota, prva dva mesta na svetskim kupovima, 6 sa svetskog prvenstva, 4 evropskog, tako da tamo sigurno u svakoj disciplini će biti 30 strelaca koji će konkurisati za finala, a samim tim i medalje. Ovo je zaista dobar dan za streljački sport u Srbiji. Više od 4 godine, dakle ne samo 4 godine, radili smo naporno, kako u savezu, tako u regionalnim savezima i u klubovima, uz podršku i ministarstva i olimpijskog komiteta, da bismo danas mogli da konstatujemo da imamo 8 najboljih strelaca koji će predstavljati Srbiju i nastupati pod zastavom Srbije na predstojećoj olimpijadi u Londonu. Ja se
Ajde, uzmi nje. Možeš to vam izložiti?